26 minuta plus 8. Brate, ja sam na putu, idemo ono, ka tebi. Brat, kako sam se zakucao u pogledu. Gde da dođem? Evo ga lik, pored mene! Sikare, nije si gubio? Ne, ja sam u kolima, ću ga pregazim. Filipe Sosa. Njega sam zgazio. Brate, gdje si ti? Kod fire stationu u elektrozavodu. Znaš ti gdje si? Da dolazim s njim, a? Okej. To je onaj sovjetski, vrat. Pilot. Puna ptica, što bi ti rekao. Što ti nas voziš? Ajde, ti si na pilot, kako šta? Dolazi neko. Prošao je sam. Naravno, ja idem gledam. Idi. Gledaj iza mene, da li ima nekog u travi, dole. Kako u travi? Pa, na pruzi. Pruzi, da. Zato što taj UAZ što je prošao, učinilo mi se da je prerano krenuo da prestaje da se čuje. To jest da je stao negde blizu. Pa vidio je heli, što zato i kažem. Eno ga stao je, brate! Pored puta je! Da. Eno ga iza čuči. Čekaj. Kontaktira možda svoje. Nestoje. Kako je nestao? Ne znam, nestoje. Evo ga, izvirao je. Pusti to. Evo ga, doći će do heliša. Pusti ga da ga dignem u vazduh. Ne možemo da gađamo mi taj kokpit, brate. Ne treba, brate, ja ću dignem u vazduh, brate. Diži u vazduh onda! Čekaj. Brate! Nije! Si snimio ovo? Da, brate! Brate! Ja odletam, brate, vidim. Ti si ga bacio, brate, vidim. Ovo mi je najjači kill. Ikad! Idem dole na donji sprat bolnice i u mini market posle toga, brate. Ali imam stanak pušku, brate, za tu varijantu sad, od njega sam uzao. Stanak puška? Da, brate. Ja imam onaj L58-icu, onu ludilo od puške s onim objektom. Auto se čuje! Da. Evo ga odavde, dolazi. U drvetu. Dolazi do tebe. Mrtav je. Da nemamo mamac. A bić. Ove strane, brate, 3 šetače, brate. 4 šetače. Pogubio. Auto ide. Gde, iz kog pravca? Iz pravca grada, tamo. Kog grada? Brate, jednog jedinog. Vidim, stao. Jurek je zombi. Gde? Ubio sam jednog. Gde? Ubio sam i drugog. Brate, ispred fire stationa, pa rekao sam ti. Zdravo, momci. Evo samo dvoje. Dvojica u kolima, da. Oba u gili sutovima. Aha, kola. Ja.
Ja sam izašao u supermarket, da. Evo ga auto. Gde? Evo ga auto. Evo ga dolazi suprotni pravac. Okej. Kad ćemo da ga gađamo? Čekaj da vidimo. Sad. Sad. Probušio sam u gumu. Iza kola je, drži ga Sabino tamo. Ubio sam ga. Ne, ti si ga ubio. Ti si ga ubio. Jebote kako si crne. Brate, to ste kliše. Sto ti, brate. Stojiš i trčiš. Ne! Ne, ubi ga! Mrtav je. Mamicu ti jebam. Ti pucaš! Ja na njega. Overa sam. Čekaj da mu uzmem nešto.